evo nas po 37. put. U svetu umetnosti postoje dve estetike i obe su legitimne. Postoji estetika lepog i estetika ružnog. Mi u svojim slikama i delima gajimo estetiku lepog, pronalazeći lepotu u svakodnevnim stvarima, u ljudima dok šetaju ulicom ili u prirodi koja se pred našim očima ređa u planovima. Svakome je dato vreme na ovom svetu, a mi ga koristimo da prikažemo svet onakvim kakvim bi hteli da on bude. I to je umetnost. Proglašavam 37. izložbu udruženja Pirgos Art otvorenom.